Dobar dan svim mojim pratiocima. Moje ime je Ljiljana Vukotić, a vi ste na istoimenom kanalu. Ovo danas što ću pričati, ko hoće da sluša neka sluša, ko neće neka ide, njegova volja i želja, ali ovo moram da ispričam, jer ovo danas što sam doživela, to je Bogu plakati. To je Bogu plakati da odem na kontrolu. I znam, pošto naravno toliko blesava nisam, pa nisam ni blesava, da ne osjećam sebe. I da odem na kontrolu i da mi se uradi prvo spirometrija, koju naravno nikad nisam volela, niti ću voleti, mislim, to je po meni mučno. I nakon toga ta difuzija i jednostavno rezultati su normalni i moje pluća su normalna, ali ovo možda slušao neki doktor, ali ja sam danas pukla. Znači, pukla sam, jer ponašanje, znači samo da napomenem, da sam toliko voljela medicinu, da je to bilo, ne znam kako to da opišem, to je bukvalno bila ljubav na prvi pogled. Znači, medicina, zbog ove moje bolesti, nisam mogla da ju upišem i jednostavno, jedan čovjek je meni jednom rekao da ću se razočarati u medicinu i desilo se. Prvo što se desilo se sa mojim ocem, a eto danas se desilo sa mnom. I šta je bilo? Pa bilo je sledeće. Da sam urađena mi je spirometrija i difuzija. Sve je uredno. To što sam malo krvna, ništa strašno, mislim, to kod mene je normalno stanje. I odem kod tobože doktorke, više ne mogu ni doktorku da je zovem, vidim već da je namrštena. Tačno znam koliko je sati. I ona, prvo, Hipokratova zakletva gde je? Nema je. A što reče danas jedna žena, pa prvo treba bude čovečnost i to je tačno. Niti me poslušala pluća, niti mi je uradila saturaciju, rađena je do 99. Odlično, Bogu hvala. Međutim, njeno ponašanje danas je bilo takvo da ja imam dovoljno godina, naravno, i Bogu hvala, ne umem da ćutim, niti ću da ćutim, jer lično za 9,5 meseci su me doktori razboleli. Lično. Znači, ovo je istina. Bog zna, ja znam, moja majka zna. Zato što ako sam bila prehlađena, nisu smeli da mi daju taj lek kao bebi i od tada je se krenuo. I sad sam ja redak slučaj sa retkom hroničnom bolešću, navodim hronična bolest, i priča oko skenera je bila, prema mislim da je prošlo 2 meseca, tako nešto. I prvo je jedan njen kolega pristajao, tražio još kontrast, a znaju celokupno moju dijagnozu i znaju da imam jedan bubreg i znaju sve, nego zašto će za nauku.
kad sam odbila prvu doktorku, koja me lično kod kuće zvala, da mi kaže da li pristajem na jedan test koji neće da pomogne meni, nego će pomogne nauci. Kad sam nju odbila, odbila sam i ovo zlo danas. To nije čovjek, to je zlo. Ona je, prvo, ja ne znam, volim i dalje medicinu, ali ovo je prelazišlo svaku meru. Ona je pitala zašto dolazim ja ako neću da sarađujem sa njom, kod nje. To je takav idiotizam, to je takav bezobrazluk, da ja moram da pričam ovako, ja moram da ispričam jer ću da puknem na kraju. Nemam kome da ispričam, vama pričam ako me ko sluša, iako me ne sluša, baš me briga. Ja moram moju muku da ispričam. Znam da nikoga nije briga, ali jednostavno moram. To je takva drskost, bezobrazluk, da je jednostavno ona hoće, da li sam ja razmišljala o tome da se uradi skener grudnog koša, a nije joj dovoljan rentgen pluća koji nije ni pogledala, a koji je naravno takarila tamo što je volja i što se njoj sviđa. Znači, opisala je moj nalaz kao jedan od najgorih, daleko bilo. Daleko bilo. I nisam se svađala, naravno sa svađom se ništa ne dobije, ali na kulturan način sam rekla. Kategorično sam rekla ne. Prvo ko mi je prošao kroz glavu je moj otac. Zašto je moj otac? Zato što on nikada nije znao da kaže ne. On je pristojao na sve i gde mi je otac? Samo greškom lekara, gde mi je otac? On bi još živeo da nije bila ta greška lekara. I to je strašno. Onda mi je rekla da ne moram uopšte više da dolazim ako ne pristajem na skener. A da pritom oni imaju sve, ama bukvalno sve. O mojoj dijagnozi, o mojim operacijama, o skeneru koji rađe posebno taj grudni deo ili ti toraks. I oni sve znaju, jednostavno hoće za nauku. Ne dam za nauku, ne dam fukarama za nauku, ništa. Ništa im ne dam. Još mi kaže, zamislite, evo, slušajte sad ovaj bezobrazluk. To je bezobrazluk, to je licemerje, to je farisejstvo, to je, ne znam više, to je najgore one reči. Pa eto, neko sada može da umre. Mislim, to je u medicini smrt ovako. Tako dobar dan. Ali eto, nekoga može sad da udari kamion. Recite mi, da li je to normalno? Da li je to uopšte normalno i da li to priliči jednoj osobi koja nosi za sada crni mantil, a ne beli mantil, i koja navodno treba da radi sa pacijentima? Da li to priliči normalno? Ne, to ne priliči normalnoj osobi i to ne priliči nikome. Čast izuzecima u zdravstvu i sa lekarima koji su bili ljudi i koji su bili normalni. Ovo sada sačuvaj Boži sakloni. Znači, molite Boga da se ne razbolite i da nemate nikakve kontakte sa bilo to, bilo koja vrsta medicine. Nebitno. Ja ovo moram da kažem jer je meni danas pukao film.
jednostavno mi je pukao film. Ona je napisala tamo, ako po želji pacijentkinje, znači ako po želji pacijentkinje želi da uradi novu kontrolu, da se javi za 6 meseci. Kao prvo, postoji i na drugom mjestu da se radi ta spirometrija i difuzija, jer ja to moram da radim. A drugo, da li je neko od vas čuo, ja zaista toliko sam pročitala tih medicinskih knjiga i ne znam, ne mogu da budem pametna, zaista ne mogu. A nisam ni blesala. Da postoji citostatik koji se daje za onima koji nemaju rak, kao što sam ja, na primjer. Da li ste čuli za taj slučaj? Ja ne znam, nikada nisam čula za citostatik koji se daje osobi koja nema rak. I šta, eto, to je ta fiks ideja, to je ta ideja, fiks ideja Frankensteina po meni, da mi da citostatik umesto kontrasta na koji sam alergična. Jer naravno, to se i dokazalo da imam alergiju na kontrast, ali davali su mi naravno. I koji ubica bubrega, ja sam njoj navela koje lekove se pijem i hoće da poveća još dozu onih njenih lekova koje pijem. Ja sam kategorički rekla ne. Neću nikad više, ne dao Bog, neka mi je Bog u pomoć. Bože, smiluj se. Da budem zamorče nekome ko neće da mi pomogne, a koja se zapravo predstavlja kao primarius, doktor, docent, 3 tačke, pa džaba vam te titule. Nosite ih normalno, a ne onako kako ne treba ih nositi. Treba da pomažete i služite bolesnom čoveku, ne da ga mučite. I još nešto. Današnji dan mi je preseo. Zaista mi je preseo i od nje i od drugih. O rodbini neću da pričam, to je tek sada, ali ovo strašno. Znači, rekla sam, današnji dan ja zaboraviti neću, a ni oprostiti neću nikome. Jedino žena, jedna koja je sedela ispred pulmologije i plakala, zato što je prvo je jela, pa je saznala da ima karcinom pluća, a prvo je imala karcinom dojke i da je pritom otišao kod lekara i on je rekao da ona nije za lečenje. Pa da li je to normalno? Recite mi da li je to normalno? To je van svake normalnosti, ispod svake etike. A ona mi danas pominje neku etiku, ona gazi tu etiku. Oni polažu etiku. Ona hoće sa tim. Znači, jednostavno, nije to prvi put. To je drugi put. Hoće da ispuni želju svom kolegi koji nije uspeo preko moje majke, ali nije uspjela ni preko mene. Ima privatno, što je jedan pametan čovjek rekao, idem privatno, u ovima ne verujem, u pravu je. Ovamo ima normalnih, ali to je retkost, zaista retkost, da se nađe normalan doktor, ali na ovo što sam napasala, pa
daleko je bilo od mene. Samo to mogu da kažem, daleko je bilo od mene, jer to stvarno nema ljudskosti. Osim što nema ljudskosti, tu nema osjećaja. Mislite vi to da mi se obraća kako smrtni smo, grešni smo, ali nema pravo da mi uništava život. Pa ti ćeš da umreš, eto to. Ma nemoj, a ti ćeš da živiš. To je stvarno strašno. Znači, ja moram pod ucenu njenu da dolazim i da me gaze kao tepih i da prisujem na svake njihove bolesne želje, ne pada mi na pamet. I zaista, ne znam, to je strašno da ona kaže tebi je 20, to nije tačno. Nije tačno, pitala sam tamo i na spirometriji i pitala sam i na difuziji, rezultati su u redu i uvek su isti, Bogu hvala, znači ništa se ne menja. Kad je saturacija 99, zašto oni hoće da bude, ne dao Bog, nešto drugo, pa neće gledati taj film. Ja i dalje radim ono što su meni rekli na grudnom posle operacije. Isto radim te vežbe disanja, mora da se radi. I rekli su mi naravno kad se ne osjećam baš najbolje da uradim koliko mogu. A ovo, da citostatik na oboljenje koje je benigno, pa to ja ne znam, to samo ludak može da izmisli. Ne znam, da li to stvarno postoji ili neko je ovde lud. Ja sigurno nisam. Stvarno, to je prevazišlo svaku poimanje sa zdravim razumom. To zdravog razuma i nema. To je strašno. Zaista strašno. I recite mi šta vi mislite, da li sam ja u pravu ili to zlo? Da ne nazovem drugim imenom. Znači, jednostavno, odete kod lekara na normalnu kontrolu i nabasate na neko čudo. Znači, strašno. Imam dovoljno godina da odlučujem o svom životu. Bog mi je dao život, a ne oni. I Bog mi ga uzima i Bogu ga vraćam. A to što, pa to može svakoga. Evo imala sam, ujak mi je otišao iz čista mira. Prijatelj mi je otišao iz čista mira. Očev prijatelj je poginuo, udario i bio je suvozač. Nisu videli, bili su pospani, bilo je kasno, udario je silinom automobil na suvozačevu stranu i poginuo na lice mesta. Znači, jednostavno, smrt je svuda, ali ne mora da mi bude baš u medicini. Znači, ne mora da mi bude u medicini, to je kraj. Znači, danas, ja ne znam, ja ga zovem Adam, Zeta, znam zašto ga zovem Adam, divo on pritisak, pa znači vadi negde iz Kulina Bana, nešto to je bilo, ali sam se ja setila šta je. Znači, toliko sam danas izuzeti jedne žene, što je plakala od muke. Naravno, doktori, kako? Znači, ove dve, da kažem osobe, a nisu osobe, su mi propastile dan. Upropastile su mi dan. Znači, jednostavno, ne znam šta da mislim, znam šta da radim, znači znam da me sleduju te kontrole,
I Bogu hvala, u redu je. Jer ne možete vi bolest koja je hronična da lečite. Ne može to. Ja ne znam u čijoj tintari to može da se leči. Nikakav, to je neki scenario, kakav horor film, to je sitnica. Ne znam kako i šta da dalje da kažem, ali da ćutim neću. Neću. Znači, ćutala sam ja. Davno sam ćutala, ali više ne. Danas sam se labovski borila za svoj život, a borit ću se dalje. Znači, jednostavno moram, jer ovo su kao hijene. Baš kao hijene koje ne odustaju od plena, a ja ne želim da budem njihov plen. Samo želim da budu normalni, ako to je iole normalno i moguće, da se potrude bar malo da budu normalni, da budu ljudi. Kako reče naš patrijarh Pavle, budimo ljudi, a ne ljudi. Ali to je, ja mislim, u današnje vreme mnogo teško. Ona mene ubeđuje da ja nisam bolesna. Slušajte, to je paradoks. Pa jedva. Rekli su mi da moram malo da se krećem. Malo. Znači, kad sam danas išla, mislila sam ću da umrem. To je strašno. Znači, bez kolica ja ne mogu, a koristim štap, još radila tu spirometriju, difuziju, istrenirala sam pluća danas da mogu da uradim sprint. Pa to je strašno. Ne znam, niti pušim, niti pijem, treće neću da govorim, ali zaista današnji dan ne znam, stvarno samo mogu ponovo da kažem, daleko je bilo od mene. Daleko je bilo. Znači, to je strašno. Mislim, ni moja majka nije bolje prošla. U stvari, ona je ćutala, ali ja sam tu nastupila da kažem ono što moram da kažem. I jednostavno ne mogu. Zaista ne mogu da ćutim, jer mi je to mučno. Mučno. Kad se radi o vašem životu, vi morate se boriti za život. I morate se izboriti za život. Treće nema. Uzdala sam se u Boga, Bog će pomoći. Pa i kod ove anemije, sad se ispostavi da nisam mogla da radim spirometriju, uradila sam zato što sam anemična. Pa se posle ispostavi da, naravno, kad je rekla brojku 935 u jednom danu prođe na spirometriji, pa kako onda ta mašina da radi normalno? Ne može, mora da pogreši. Difuzija, pa opet spirometrija, pa ajde Ljiljana, možeš ti to ceo dan, a prito što nisam mogla da spavam. Jednostavno nisam mogla da spavam, jer prvi put kada sam išla na spirometriju, to mi je ušao strah u kosti, to je jednostavno nije lak pregled, težak je pregled, ali što se mora nije teško i jednostavno ja sam, pravo da vam kažem, odavno razočarana u ljude. A danas me ovo dotuklo. Tako da, ne znam, vidjet ćemo. Mrdaću dokle Bog bude rekao i onda
to je to. Tako da ispričah ovu moju muku i ovu katastrofu ovih 25 minuta. Kome je bilo dosadno, žao mi je, ali morala sam da pričam. I jednostavno, možda će sledeći stream biti drugačiji. I to je to. Hvala vam što ste me slušali. Ako Bog da, čućemo se sa nekim novim streamom, sa nekom novom boljom temom. A do tada veliki pozdrav, mir vam iz Boga.